Milorade Mladenoviću. Da, izvolite. Ovo je tvoja ideja i... Ideja je naša, brigadirska, i pridruženo se planinarski, planinarski klub Kadašiđev. Tako da smo u čast omladinskih radnih akcija organizovali danas pošumljavanje ovde na Prisjanskom putu, ne znam tačno kako se zove, posadili 800.000 sadnica, super. Ono nam je super, mi smo ovde stari brigadiri desetak, ostalo je iz ovog kluba, dobro, da. Iz ovog kluba koji su se odazvali i svakim čas ljudi, ne samo da su došli da provedemo dan u prirodi, nego su vredno sadili i svakim čas mi smo danas. Ja hoću da iskoristim priliku. Ajde. Da pozovem škole. Mi smo sad organizovali ovo da pokažemo da možemo. A ja se sećam i u moje vreme to se zvalo dobrovoljni omladinski rad. Tako je. Sad se zove volontiranje. Mi smo danas žrtvovali svoj dan da volontiramo, da posadimo 1000 sadnica i pozivam škole da ovo prihvate kao inicijativu da se odazovu i da što češće iskoristimo subotu, nedelju, da tu provedemo vreme, a ne tamo na keju gde veoma često lome posadjene sadnice.